Da, vidjeli smo da, šta se još dešavalo i mislim, vidjeli smo kako je Tara reagovala, prosto sam izbunjena i ovakvim njenim izdanjem. Nisam baš ovo očekivala, ne znam kako je vaše mišljenje o svemu. Ali pre nego što vam kažem, u stvari reći vam, sada ćemo vidjeti nastavak svega onoga što se dešavalo sa Tarom i Ša. Nakon toga vidjet ćemo kakvog je i Ša raspoloženja. Ajde, vidimo prvi prilog. Je li ja nju psihički terorišam ili ona mene? Ja tebe fizički. Pišo po tebi ko je stigo. Pogodimo si ga u glavu, ali nije dobro, dečko, cijeli dan. Pošao, vode u glavu si ga pogodila. Daj, sviri! Nećeš. Branio se tada čovjek. Branio? Pa kaže da si ti njemu šamare lupao. Dva šamara sam lupao, ono gorio na zemlju, počeo mi da udara u usta. Otekla mi cijela usta, čupu me za kosu. Prvi me vređa, Ana i ja sedimo pričamo u krevetu, nikad tiše. Usta od prvi počeo da me vređa. Ti mamu, bolesti. Ovo ti je još promesečno. I dužba. Svih 50 soma ćeš naplatiti kola. Sve ćeš. Dara, rekao sam da se ne sve. Pusti je, ša, pusti ja ti. Obre! Obre! Ti mamu, nemoj da mi grizeš prst pre bolestniku, psihopatu. Jao! Vidi ovo. Ti mamu, bolesno. Ali molim te, smiri se, jesi normalna, ja. Ne, ti mamu da ti je... Sve pokaže. Sve pokaže. Ja idem kući, je tretno. Nisam znala da će budala da uđe, bre. Da, ja nisam. I nisam znala da će pred kamerama da uradi isto što radio i napolje. Ja sam bila ubeđena da neće raditi. Da stavite, da će se uzbrati da kao pokažem da sam ja lažao. I udario me, i čupo me, i sve uradio. Bolest. Ne vredi. Hajde, svaku noć. Zaprati me na Instagram. Krivičnu prijavu hoću da podnesem protiv Tare, znači ovo nije prvi put da se dešava. Da se pokrene prijava i da se pokrene postupak, znači zabrane prilaska po izlasku iz realitija. Samo sve to na jednu gomilu da skupi video materijal od sinoć za izračene stvari i sve demante. Da se dostavi advokatu. Hoću ti dokazati sve šta radiš. To ću tek da dokažem, plus toga. Što se tiče telesnih povreda koje sam primila, ne interesuje me, nije prvi put, nisam ga tužila ni napolje za ono što je radio. A ti primila telesne? Sada. Pa nemaš ti mene da tužiš. Bolesnice, bolesna ona, najbolesnija osoba ikada koju sam upoznao. Ti si mene, bre, sve vreme udarala. Ljudi te skidali s mene, držali te, bre. Znači, ti si primila telesne povrede. Psihopato, bolesna, bre. U ludnicu, niko te pipne. Jesam je pipnuo? Jesam je pipnuo? Evo ti svedoci svi. Da si izvini. Jebite usta smrdila. Jebite u cijelom društvu sa tri sarara za sve što je rečeno za... Gde te je... Da, gde džuskaš u separeu, gde te posle vode karaju. Možete, nećete i nije mi žao. Možete, nećete, nije mi žao. Znači ima pravo cijel sve da mi se smije, evo recimo 50.000 da daš za smrdušu, razumeš, koja te posle udara, razumeš, grize i ne znam šta i govori da ti s**a majci usta. 50.000. Bila bi ovde, ti za džabe odrađivala bi ovu sezonu. U 300 kvadrata gde da pobegneš? Nemaš ti potrebe da bežiš. Kad vidiš da prolazi na ovu stranu, ti ovako izađeš pa prođeš sa druge strane crnog stola. Kad vidiš da je u kuhinji, ti sačekaš 3 minuta da on izađe iz kuhinje, pa uđeš u kuhinju da opereš šolju, stipaš vodu.
skuvaš kafu, ne znam nije. Čovjek juče rekao da mi je zlatna, da mu je nedostaje moja cica maca, danas još sinoć kaže da mi smrdi. Na pitanje na koje moraš da govoriš, govoriš lepo, kulturno, dostojanstveno, kao gospođa. Tako je Milane, nije tako Milane, ovo je moje mišljenje, ovo je njegovo mišljenje. Ko još veriša, ali jel razumeš što mi čovjek izgovara? Da tučem psa. Hoćeš i to u svedoke da pričam i o psu. Hoćemo i o psu da pričamo kad izađemo. I o tome ćemo da pričamo kad izađemo. Da li će kod tebe završiti pas? Ne mora ni kod mene, ali kod tebe sigurno neće. Jer psa niko neće da maltretira, razumeš? April ide kod mene za ovo ponašanje i za ono što je radila sa April. A to ćemo tek da pričamo kad izađemo. To ćemo tek, a imam i dokaze šta je radila i gde je radila sa April. Šta očekuješ? Ali mi se volimo, ne? Nekad smo se voleli. Lažeš, a voliš me, priznaj. Pusti me, nabijam dupe na ulicinu glavu, brat. Izvini, izvini, moj. Moja majica je neko s***o usta. Pitanje, bate. Bolesnice, bolesna. Akrepe je jedan od, brat. Akrepe. Te sam akrepe. Evo što ne smaram sa pitanjima, me voliš? Samo želim da mi kažeš da sam stvarno ružna. Jer si me baš povredio. Ali tvoj akrep te želi. Molim te, ajde. Samo za karakter trebaš da dobiješ doživu. Molim. Šta radim ja? Evo, molim. Evo, pacijent te, vidiš što? Molim te, ali te molim. Da se ti uvek radi, ali ja te mnogo volim, naravno. Da, Vera. Vera, jao. Evo, pao sam na to, ajmo, ljubav. Ajmo vezu. Ajmo, živimo zajedno. Ćeš opet da mi rodiš? Naših 7-2 beba. 300. Ne znam, malo da molim te, Tara, idem da pišam i da spavam. Stvarno sam umoran, brate, prebila sam. Sad popušaj si dve cigare sa mnom i kao sad ideš. Ne mogu, kunem ti se. Ne mogu te zamoriti. Kao čovjek da se pomeriš i da spavim. Ne. Ne, ne, pustim samo da molim. Jeste. Nemoj, brate, možda.